Kao što znate, kompanija Tiger Tires je prošla kroz jedan intenzivan period investiranja, 220 miliona investicija. Kao i svakom privredniku, i nama puno znači ovo što naša lokalna samouprava prati infrastrukturom. Ovaj konkretno projekat donosi dva boljitka za našu kompaniju. Pre svega za naše zaposlene, parking koji je glavni parking u kompaniji Tiger Tires je sada pristupačan, a i ono što je takođe veoma bitno, kamionski saobraćaj će biti znatno olakšan kada se saobraćajnica bude spojila sa magistralnim putem.